Ok, ovo radi. Dok samo doključim sat, da ne zaboravim kao 15 puta juče. Dakle, naša sledeća tema je subharmonijska nestabilnost. Šta je subharmonijska nestabilnost? To je potpuno drugačiji fenomen nestabilnosti u odnosu na onu nestabilnost koju ste možda učili ili niste učili na signalnim sistemima, automatici i sličnim predmetima. Dakle, o čemu reč? Mi imamo sistem koji je nekakav buck konvertor, na primer. Dakle, ograničavam se za energetsku 1 na buck konvertor i imate ovde struju prekidača IS koju merite. Dakle, ona se meri. Imate ovde nekakvu diodu, imate kalem koji ima struju kalema IL koju ćemo crtati i imate nekakav kondenzator na izlazu veliki C. Ovde vam je Eout i ovde vam je plus minus Vout. I ono što ćemo da posmatramo jeste situacija u kolu kada vam je Vin nekakav konstantan napon Vin i kada vam je Vout jednako velikom Vout, neki konstantni napon. Dakle, ustavilo se stanje ili sam na neki način nametnuo konstantan napon, nema veze. Ono što mi je bitno, bitno mi je da kalem ja svičujem između dva napona. Imam dakle stanje 1, kada je prekidač on, i kada je VL jednako Vin minus Vout, odnosno, tada imate da vam je L, čekajte da ja napišem samo nagib struje kalema, dakle da podelim sa L, znači, tada je DIL po DT jednako VL kroz L, što je jednako Vin minus Vout kroz L. I imam drugo stanje kada je dioda on, dakle, razmatram samo continuous conduction mode, dakle, podrazumevam continuous conduction mode, dakle, to sam se ograničio napred, VL je jednako minus Vout, i tada mi je DIL po DT jednako minus Vout kroz L. Ok. I šta tad imamo? Tad imamo prilike ovakvu situaciju. Ovo mi je struja kalema IL, ok. I radim peak limiting current mode control. Dakle, ograničavam vršnu vrednost struje kalema. Ovo mi je vreme, ovde je nula, ovde je perioda prekidanja TS. Ja sa periodom prekidanja TS uključujem prekidač. A gasim prekidač kada struja kalema dostigne neku zadatu vrednost, to neka bude IS zvezdica, dakle ili IS maksimalno, kako god hoćete. Ajde, neka bude IS maksimalno, pošto zapravo ono što bih želeo da zadajem je srednja vrednost struje kalema, zapravo zadajem maksimalnu vrednost struje prekidača. Dakle, IS maksimalno. I pretpostavim da se nalazim u ustaljenom stanju. Kad se nalazim u ustaljenom stanju, evo ga ovako, tak, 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 ovde mi je I0, ovde mi je I0. Ovo IS max je zapravo ono što je ranije bilo I1, i evo kako izgleda struja kalema. Dakle, ništa novo nisam ispričao, ispričao sam standardno stvar. Ok, to je to. E sad, ovo ovde, ovaj span, ovaj raspon, ću da zovem delta I. To neka bude apsolutna vrednost, dakle, to neka bude pozitivan nekakav broj, a ovo će biti DTS. Taj duty ratio ja ne zadajem neposredno, on ispadne takav kakav je. Dobro, on ispadne takav kakav je, šta to znači? To znači da mi je delta I, dakle delta I, je jednako DTS puta ovaj nagib. Znači Vin minus Vout sa L puta DTS. A takođe će mi delta I biti jednako. Sad hoćemo li da radimo sa minusom, ajde neka bude ovako, minus delta I. To minus delta I će biti jednako minus Vout kroz L puta D prim TS. Ok, to je to. Dakle, ja imam dva nagiba. Šta je mogu da uradim odavde? Ja mogu da ovaj nagib označim sa M1. I obično je tako označeno. E, ovde sad je pitanje kako ćemo to da označimo. Hajde da označim ovo, samo ovaj pozitivan broj sa M2. Na energetskoj elektronici 2 ću to označavati drugačije. Onda ću ovo jednačinu do plus plus, pa ću onda da podelim to jedno s drugim, pa će biti da je 1 jednako. Kad se to podeli jedno s drugim, TS i TS se skrate, D i delta I, delta I se skrate, i onda će biti M1 puta D kroz M2 puta D pri. Što će reći da je M1 nagib puta D jednako M2 puta D pri. Ok, to je to.
Dakle, odnos D i D prim su zavisni od M1 i od M2. I vi njih možete da nađete na osnovu toga. Zašto nam je ovo bitno bilo? Bitno mi je bilo da uvedem pojam nagiba i pojam drugog nagiba. S tim što u drugom delu periode taj nagib treba da bude, on je pad struje, a u prvom delu periode je rast struje. I kakve veze to ima sa nastavkom naše priče? Pa veze ima sa nastavkom naše priče takve da ću ja da nacrtam dva slučaja ovde. Evo ga prvi slučaj. I sad je mnogo toga na umetnosti crtanja, što mi se ne dopada, ali sa šta da radimo, tako je kako je, takav je problem. I ovde potrošim celu tablu i ovde ću da potrošim celu tablu. Ok? To je to. Ovo, neka mi bude vršna vrednost struje prekidača, dakle neka tu bude IS maksimalno, i neka ovde bude IS maksimalno. Ovde vreme T, ovde vreme T. Eda vidimo sad šta ćemo da radimo sa periodama. Sa periodama ćemo da radimo ovako. Neka mi jedna perioda bude otprilike 4 prsta. Dakle, 4 prsta, 4 prsta, uf, razmazak, 4 prsta, 4 prsta, 4 prsta i još jednom 4 prsta i to će biti dovoljno. I ovde će biti isto tolika perioda, samo da spustim linije. Evo ga. Evo ga. I u jednom i drugom slučaju ću da zamislim otprilike da mi je ista struja, otprilike malo jača nego palac, da mi je ista struja i nula, dakle minimalna vrednost. I u jednom i drugom slučaju zamišljam takvu situaciju. Uvijek možemo da izračunamo, da podesimo parametre, da bude baš tako. Samo će u gornjem slučaju da mi duty ratio bude manji od jedne polovine. Dakle, ovde je manji od jedne polovine i koliko ono otprilike jedan palac, dobro? Onda ću ovako da izvučem prvi TS, ovako ću da izvučem drugi TS, ovaj grid će mi olakšati priču kasnije. Ovaj TS, ovaj TS i ovaj TS. Dakle, kako idu vremena? 0 TS, 2 TS, 3 TS, 4 TS, 5 TS i 6 TS. To je više nego dovoljno da prikažem ovo što želim. I sad duty ratio mi je malo manji od jedne polovine. Evo ga ovako, evo ga ovako, evo ga ovako i evo ga ovako. Ops, ovdje sam malo preterao sa skraćivanjem. I to je to. I u ustavljenom stanju ja ću imati situaciju koja izgleda ovako. Dakle, stalno su mi nagibi isti. Dakle, ništa se ne menja, zato što smatram da su mi V in i V out isti. To je to. A u drugom slučaju ću da pretpostavim obrnuto. Dakle, u prvom slučaju to će biti IL1, ovo će biti IL2. U prvom slučaju duty ratio je manji od 0.5, u drugom slučaju će duty ratio biti veći od 0.5. Veći duty ratio je 0.5, pa evo odavde, otprilike ovako, otprilike ovako, tako, tako, to negde. Otprilike ovako, otprilike ovako, otprilike ovako, otprilike ovako. I sad uzmem i nacrtam ustavljeno stanje. Ajde, ustavljeno stanje. To je to. Dakle, nagibe imate koji su različiti. Dakle, ovde imamo M1 i M2, dakle imam M1, M1 za slučaj 1 i M2 za slučaj 1 i ovde imam M1 za slučaj 2 i M2 za slučaj 2. Ok, i šta je ovo novo i zašto je ovo uopšte crta? E sad da vidite šta će se desiti. Sledeća stvar koju pokušavam da uradim je da uzmem neki crveni flomaster i da kažem ovako. Pretpostavit ću sada da se desila neka perturbacija, da mi se malo poremetila struja ovde i da mi se ovde poremetila za isti iznos struja. Ok? I šta će se desiti? Uključili ste prekidač u nuli i pošto je nagib isti, vi se istim nagibom, dakle, crtate paralelnu liniju dok ne udarite gore. Tako. Kad ste udarili gore, spuštate se i ponovo vam se uključi prekidač. Kad se ponovo uključi prekidač, vi krenete na gore. Kad krenete na gore, dok ne dođete do maksimuma, spuštate se paralelno. Sada idete opet na gore i vi vidite da ste u nekoliko iteracija, u nekoliko perioda prekidanja praktično ubili vaš poremećaj.
Dakle, vaš poremećaj koji je bio znatan na početku, vidite ga koliki je, se u nekoliko iteracija, u nekoliko perioda prekidanja anulirao. Dakle, on je nestao i crvena i crna linija bi se sada poklapala. Ja ne mogu to da crtam jer ću da zaprljam crveni flomaster koji ovako već malo prlja. Šta se događa u drugom slučaju? U drugom slučaju će se desi isto. Dakle, krenemo na gore, paralelnom linijom. Dakle, pogledajte, crtam crvenu liniju koja je paralelna crnoj dok ne udarim u maksimum. Kad sam udario maksimum, ja krećem paralelno sa siloznom linijom, jer je nagibosta ista. Onda krećem sa uzlaznom linijom paralelno, tako, to je prilike ovako, pa onda krećem sa siloznom linijom paralelno, ovo već teško crta. Evo ga, ajde kažemo da će ovako biti. Pa onda krećem sa uzlaznom linijom paralelno, pogledajte što se sad desilo. Jednostavno, nisam imao dovoljno nagiba da u okviru jedne periode isteram do maksimalne vrednosti. I šta se događa dalje? Nastavljam, pošto sam uključio već uključen prekidač, sad treba malo da popravim crtanje. To sam već najavio da će biti muke sa crtanjem, jer je ovo crtački deo. Evo ga. Evo ga. I sad ovde smo se isključili, pa smo se ovde uključili. Pa kad se uključimo tu, idemo paralelno sa donjim nagibom, koji je dosta veliki nagib. Čekajte, sad ja koliko mogu da reprodukujem to, pošto nemam linjire i ostalo. I bam, ovde smo udarili u discontinuous conduction mode. Kada smo udarili u discontinuous conduction mode, kao što se pokazuje u jednom budućem doktoratu, vama se resetuje cela stvar i vi ćete imati posle toga periodično ponavljanje. Dakle, sada počinjete ponovo da rastete sa strujom, pošto ovde od malo pozitivnog nismo stigli u jednoj periodi da se napunimo do vrha, nećemo ni u ovom slučaju, i to je to. Postoje slučajevi kada nikada ne upadnete u ovaj discontinuous conduction mod, tad imate haotičan odziv u kolu. Ovako imate subperiodični, subharmonijski režim, dakle, to je subharmonijska nestabilnost. Subharmonijska nestabilnost vam je nestabilnost koja je različita od automatičarske nestabilnosti na koju ste navikli. Zašto je ona različita? Različita je zbog toga što ništa ne teži beskonačnosti. Nemate odziv koji teži beskonačnosti, pošto se vaša struja kalima, IL, se nalazi između nule i IS maksimum. A šta je ovde nestabilnost? Pa nestabilnost je u prekidanju, dakle vaš prekidački pattern, vaša slika kako se vrši prekidanje, nije stabilna. Ona se menja. Dakle, imate duty ratio ovde koji je velik, pa duty ratio koji je mali, pa duty ratio koji je 1, pa duty ratio koji je blizu 1, pa duty ratio koji je jako mali, pa discontinuous interval i tako dalje. Ovo pravi, to mi zovemo u slangu ciomrkanje, dakle, ti konvertori koji rade tako se čuju, zato što se čuju te subharmonijske oscilacije i oni prave povećan ripple izlaznog napora. I one su neželjeno svojstvo. To neželjeno svojstvo se događa uvek kada imate da vam je duty ratio od 0,5 veći. Dakle, ovaj fenomen se događa ako duty ratio veći od 0,5 se događa subharmonijska nestabilnost. Samo primjera radi, ilustracije radi, nacrtat ću vam još jednu stvar, a to je slučaj IL3. Evo ga ovde, IL3. IL3. I u tom slučaju ću da pretpostavim da su mi oba nagiba iste. Vertikala, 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 otprilike vertikala, tako to je to. Koliko je to otprilike bilo tako, tako tu negde, dobro, to je tako tu negde, evo ga. I sad imam 0 TS, 2 TS, 3 TS, 4 TS, 5 TS, 6 TS. I tačno ću da pretpostavim koliki mi je del ovde, otprilike toliko, otprilike toliko, tu negde. Ovo su, znači, i nule. Ja ću da pretpostavim da mi je duty ratio tačno 0,5. To mogu sve da promenom izlaznog napona postignem kod jednog buck konverta. Dakle, ovo su sve potpuno legitimne situacije za jedan buck konvert. I evo da nacrtam ustaljeno stanje. Ako je duty ratio 0,5, šta se događa? Pola, pola, M1 je jednako M2. Dva nagiba su isti po apsolutnoj vrednosti, s tim što je M2 nagib sa kojim opada struja kalema, a M1 nagib sa kojim raste struja kalema.
U energetskoj elektronici 2.1.2 biti označavan na algebarskim znakom, bit će negativan. Ali o tom potom, to je za master studij. To je to. I sad, šta ćemo da uradimo? Pa ono što smo radili ranije. Dakle, uzet ćemo da napravimo perturbaciju, evo perturbacija. Paralelno, pa onda opet paralelno. Pa onda paralelno, pa onda opet paralelno. Pa onda paralelno. Ovo bi najbolje bilo da crtate sami, jer ako crtate sami, vidjet ćete šta se događa, proći će vam kroz ruke. Pa evo ga ovde paralelno, pa evo ga ovde paralelno. Pa evo ga ovde paralelno, nisam ovde baš ovde nacrtao, evo ga paralelno. I onda evo ga ovde paralelno. Šta se događa? Desit će se to da u ovom slučaju, kada vam je duty ratio baš jednak 0.5, dakle ovde vam je D jednako i jednako ovde, tada vam se perturbacija održava. Dakle, ako imate perturbaciju ovu ovde, delta i, ta perturbacija delta i malo, tako se ne znači, će da vam se održi, bit će vam ovde ista takva perturbacija. Dakle, ovde će biti isto delta i, pa će vam onda opet ovde biti isto delta i, pa će vam ovde biti isto delta i. Međutim, ono što vidite, to je da propad struje imate na svakom drugom. A plus delta i će biti ovde. Dakle, da ne zatrpavam sliku, ako ovde minus delta i, ovo rastojanje ovde će biti takođe delta i. Dakle, bit će priraštaj za delta i. I koliki je osnovni period u ovom slučaju? U ovom slučaju osnovni period t0 je jednako 2ts. Što će reći da imate period doubling. Taj period doubling vam prepolovi prekidačku frekvenciju efektivno i pojave vam se spektralne komponente koje je jako teško eliminisati filtrom jer se nalaze na nižim frekvencijama, a to je da je vaša frekvencija f0, oscilovanje f0, osnovna frekvencija je 1/2 fs. Ovaj period doubling je karakterističan put za ulazak u haos, ali o tome više na energetskoj elektronici 2. Dakle, ono što treba da znate da je petlja regulacije stabilna u slučaju da je petlja, unutrašnja petlja regulacije, peak limiting current mode control, unutrašnja interna petlja regulacije koja reguliše struju, ona je stabilna samo u slučaju da je duty ratio manji od 0.5. Dakle, u ovakvom slučaju je sve ok kada je duty ratio manji od 1/2. Ako je duty ratio veći od 0.5, odnosno veći od 1/2, tada imate subharmonijsku nestabilnost. Ta subharmonijska nestabilnost treba da se spreči. I tu postoje različite tehnike, dominantna je neka artificial ramp, gde se na signal merene struje dodaje još jedan signal, pa se onda stvari malko poprave, a malko i pokvare. Dakle, to je najjednostavniji način. Ili se jednostavno izbegavaju slučajevi kada je duty ratio može da bude veći od 0.5. Ovo je fenomen koji treba da znate, koji je u suštini prilično komplikovan. Ako ga više interesuje to, neka pogleda subharmonijsku nestabilnost i nelinarnu dinamiku i haos na sajtu za energetsku elektroniku 2. I tu možete, da li da vam to pokažem sada, ajde da pokažem vam, neću da pokažem sada, pripremit ću možda za sledeći čas, da samo proletite kroz slajdove, da vidite kako neobične slike možete da dobijete za broj perioda, dakle za frekvenciju, za period number. Taj period number ide čak do beskonačnosti, zato što imate i potpuno aperiodično ponašanje, tada vam je period number beskonačan. I to zna da bude prilično komplikovano, mora numerički da se simulira da bi se objasnilo šta se tu događa. Detalji u energetskoj elektronici 2. A sada, ostalo je još jedno pitanje, a to je kako se meri struja. Pitanje merenja struje je sledeće pitanje kada obrišem tablu. Sad je bilo dobro da možete da postavite pitanja, međutim, nismo u mogućnosti jer nemamo interaktivnost. Pauza za brisanje tabla. Okej. Evo da samo uključim štopericu da nastavimo vreme posle brisanja table. Tabla je obrisana, to vidite, međutim neću sad da vam prikažem tablu, nego da vidimo šta se događa sa ekranom. Evo ga ekran, a ne interesuje me ekran da vam prikazujem, nego me interesuje da vam prikažem ovo. Dakle, ono što sam rekao, to je da je ekran je složeno ponašanje. Ovo je neki rad gde sam ja bio, to su neki početci tog istraživanja, computer aided analysis of discontinuous conduction modes in peak limiting current mode control switching converters. Dakle, to je bilo u padovi pre recimo 3 godine, ili tako nešto, ne sjeća se više. Dakle, to je dosta poznata stvar i evo, dakle, ovde sad ide generalizacija, buck, boost, buck, boost,
pa se onda to svodi na prekidačku ćeliju, sećate se toga sa ovih predavanja. To je zapravo i način kako je prekidačka ćelija došla do vaših predavanja. Onda ide normalizacija o kojoj je takođe bilo reči ovde. I evo neki slučajevi što može da se desi. Videli ste ovaj slučaj da imate stalni rast struje kalema, dakle nema isključenja, onda slučaj je regularan sa isključenjem. I treća mogućnost je da imate discontinuous interval. Sve ove tri mogućnosti ste vi videli na tabli koja je upravo obrisana, koju sam se naučio da nacrtam. E, ovo je slika koju imate kada imate rasprostranjenu subharmonijsku nestabilnost. Evo, pogledajte. Isprekidanom linijom crvenom je nacrtano ono što biste dobili kada bi zaista bio period 1. Dakle, kada biste imali prekidanje istog tipa, isti switching pattern u svakoj periodi prekidanja. Međutim, zbog subharmonijske nestabilnosti, kad pođete iz nule, u prvom intervalu imate pattern ovaj, pa u drugom imate isključenje, pa u trećem imate isključenje, pa u četvrtom imate isključenje i u petom se spuštate u nulu. Ovo kad bi se uvećalo, videlo bi se da postoji jedna mala pauzica na kraju. I ovo mi je period 5. Dakle, pokazao sam vam period 2 na slučaju kada je M1 jednako M2, a period 5 izgleda ovako. Dakle, to je slučaj kada imate uštelo spora mašina. Kada imate 5 puta nižu prekidačku frekvenciju od one koju ste očekivali. Sad kreće tu analiza, ovo nisam ja radio, ovo je iz nekog ranijeg rada sa doktorantkinjom koja sada završava taj doktorat. E, a evo ovde ono što sam hteo da vam pokažem, period number. Dakle, taj period number je... Ups, da li ovo može da se uveća više? Ja sam očekivao da može, ali to verovatno će da traje plus beskonačno, pošto je spora mašina. Evo ga, period number. Dakle, za buck konvertor, kako to izgleda? I vidite, 1, to je ovo plavo, pa onda svetlo plavo je period 2, pa period 3 i tako dalje, onda se oni smenjuju i postaje beskreno komplikovana slika ovde. Ovde su vam prikazani do period 10, oni idu do period beskonačno. Slična stvar se događa i kod boost konvertora, evo kako izgleda taj map of modes, i kod buck boost konvertora to izgleda ovako. Dakle, sve to možete se izanalizirati. Još samo jednu reč da vam kažem, da ne širim u mnogo temu, ovo je neko istraživanje koje je odavde sa ovog fakulteta. Dakle, stabilnost. Sjećate se onih inkrementalnih parametara koje sam ja nešto izvodio tamo, pa sam pokazio kad je stabilno, kad je nestabilno. Peak limiting current mode control vam je, ako nema subharmonijske nestabilnosti, bez problema stabilno ovde, za duty ratio koji je ispod 0,5. Ovo je buck konvertor, pa su vam M i D ista stvar. Međutim, kada pređete, kada uđete u zonu subharmonijske nestabilnosti, stvar postaje beskrajno komplikovana. I zone stabilnosti i nestabilnosti se smanjuju, i smenjuju, i jako teško se upravlja konvertorom precizno. Zapravo, mi ne može da se vrši precizno upravljanje, ali neka usrednjena vrednost može da se održava kontrolisano, ali uz povećan rad. Zato mi u suštini ne želimo da imamo subharmonijske oscilacije kod konvertora i njih na neki način sprečavamo, bilo sa tim artificial rampom koji se uči na energetskoj elektronici 2, bilo sa izbegavanjem pojave tako što projektujete konverter da radi sa duty ratio koji je manje od 0,5. Toliko sa ovim, vraćamo se na tablu i prelazimo na priču o merenju struje. Dakle, prva stvar je merenje struje. Ok, merenje struje. Što se tiče merenja napona, to je jednostavno. Uzmete razdelnik napona, spustite napon i završeno ste. Međutim, sa merenjem struje stvari izgleda malo drugačije. Prva stvar koja vam pada na pamet je šant. Koji izgleda ovako. Imate nekakav RS. Taj RS zna da ima 4 pristupa. Ovo je neka struja I koju merite, ovo je ta struja I koja izlazi i ovdje će da bude plus minus RS puta I. Ok, to je to. Najjednostavnije rješenje. Međutim, hajde da vidimo koja je razlika između opštih brojeva i posebnih brojeva. Mislim, delujem potpuno kretensko pitanje, međutim, pretpostavite da imate napajanje 5 V i pretpostavite da vam je snaga koju zahtevate 100 W. Danas vam je 100 W za pristojne računare, ne danas, danas već je pala ta snaga, ali nekada je bila potpuno smešna. Bilo su napajanje od 500 W. Dakle, 100 W je, da kažemo, jedno pristojno računarsko napajanje 5 V. Ok, izvinite, koliko je to struje? Koliko je tu I out? Vrlo jednostavno. 100 W
kroz 5 volti je jednako 105, 20 ampera. Watt je volt put amper, to se skrati. 20 ampera. 20 ampera je već pristojna struja, jer ako pogledate kod kuće, osigurači su vam gore na tabli, 6 ampera za zvon, 10 ampera za svetla i 16 ampera, onaj maksimalni osigurač koji imate, 16 ampera. Dole, kod brojila imate ili 16 ampera ili 25 ampera. I to je to. Dakle, 20 ampera je već prilično velika struja. Sljedeća stvar je, kaže ovako, 100 vati. Koliko ja smijem da pustim na šantu da mi se disipira? Ja hoću da imam veliki koeficijent korisnog dejstva. Neću 10% snage da bacim na grejanje šanta, da potrošim 10 vati za šant cijelicu. Neću. Šta ću da uradim? Kažem ovako, neka bude 1 vat. Ok, to je 1 vat. 1 vat. Ali taj 1 watt koji puštam, dakle snaga na otporniku, neka bude 1 watt, to je sad online projekt, smišljam šta hoću. Hoću da bacim 1 watt snage na merenje struje. Dakle, taj 1 watt, a kolika je struja? Pa struja koju merim je 20 ampere. Dakle, imam da je V na tom otporniku jednako 1 volt put amper, to je watt sa 20 ampere. Što je jednako amper? I amper se skrati. 1 volt je 1000 milivolti, kroz 20 ampere. Dobro, nula se skrati, 100 sa 2 je 50, čekajte, fali jednako, ja opet pišem unapred i podrazumevam da je napisano nešto što nije napisano, dakle što je jednako 50 mili ohm. Ups, 50 mili ohm. Koliko je to? To mi je, da vam prevedem, 0.05 ohm. Sećate se električnih merenja, uzmete i spojite dvoje žice, i koliko ste dobijali? Ili ste dobijali 0.2 ohma, što će reći 200, ili 0.1 ohm u najboljem mogućem slučaju. Dakle, dva puta više nego što je ovaj šant. Dakle, ili 0.1 ohm, međutim, ovo je nešto neverovatno, ovo je obično pravi rezultat. Dakle, šta je to 0.05 ohm? To vam je jedno parče žice koje vi uzmete, zalemite. I sad to je način, uzmete kako merite to, zakačite, pustite struju neku, test struju, kažete i, onda zakačite ovde krokodilku od osciloskopa i onda merite 50 milivolti, dakle stavite neku finu podelu i onda uzmete i šetate sondu dok ne dobijete 50 milivolti. I onda treba to da obeležite. Onda sam imao jednog kolegu koji je bio fantastično inventivan, on, pošto ga mrsi da uzme flomaster ili neku olovku ili nešto, uzme pa vrhom sonde zagrebe po žici gde treba da seče, gde je dosta. Zato je posebno radovalo sve vlasnike sondi, na primjer mene, kad mi sondu tako kvari na takvu glupost. Dakle, to je način, dakle, zakačite ovde krokodilku, nisam je lepo nacrtao, čak je nacrtano kao da su dve krokodilke, u pitanju samo jedna krokodilka. Dakle, evo je ovde, alligator clip, i evo ovde sonda, i kad pustite tu struju, dakle ovde će biti nekakav negativ napon, pošto struja ide na dole, i tu dobijete recimo 50 milijama, označite i to parče žice je vaš šant. Ok. Dakle, prva mana, šta ćete da imate? 50 milijama. Aha, 50 milijama. Druga stvar, Čekajte, odakle 50 milijama? VR je 50, samo sekund, 50 milivolti, izvinjavam se, samo sekund, pošto sam ja opet mislio sam brže nego što sam pričao. Ajde ovako, čekajte, vraćamo se minut unazad, da vidim šta sam hteo da uradim. Dakle, snaga je 1 watt. 50 milivolti imam na otporniku. Tek će onda da nastane problem. Ovako, ajde vidimo. PR je 1 watt. Dakle, koliko je napon na otporniku? VR je 1. Izvinjavam se zbog ovoga, šta će se događa se. Volt puta amper, kroz 20 ampera. Što je jednako? Amper i amper se skrate. Onaj amper odakle je bio, verovatno sam se isključio i mislio sam šta ću sledeće da vam pričam. Ipak bolje da se koncentrišem na ono što je na tabli. 1000 milivolti sa 20, je li tako, nema ništa, nema nikakve jedinice mere više, ovo se obriše što je jednako 50 milivolti. E, izvinjavam se, nije bilo 50 milijama otpornost tek mora da se nađe u sledećem koraku. Dakle, 50 milivolti je napon koji vi treba da izmerite. Dakle, to je mnogo mali napon, pogotovo u zašumljenom okruženju jednog konvertora. Dakle, ovo je prilično problem. E sad, drugo pitanje je kolika je otpornost. Tu se vraćamo na pitanje o žici. Dakle, otpornost R će biti jednaka VR kroz I, a to I je
nisam ga označio, neka bude IR, IR, što je jednako 50 milivolti sa 20 ampera, što je jednako? 5 polovina. Što će reći 2.5 milivolta. To je ono što je problem. Dakle, ja prvo predvideh 50 milijona, pa je to bilo problem, a zapravo nije 50, nego je 2.5 milijona. Ok, hajde sada da slučajno nisam napravio opet neku grešku, pošto sam očigledno već umoran, kasno je, da proverimo. Dakle, imam 2.5 milijona, pa to pomnožim sa 20 ampera, koliko ću da dobijem? Dobijem 2.5 puta 20, to je 5.50 miliohm puta amper volti. 50 milivolti važi, 50 milivolti, 50 milivolti puta 20 ampera mi daje 5 puta 2, 10, pa još jedna nula, pa još jedna nula, i onda ide milivolt puta amper, što će reći 1000 mili je 1 watt. Dakle, sve u redu. Dakle, gde je bila greška, ja sam računao napon, ali sam u glavi već bio mnogo dalje, već sam došao do otpornosti, pa mi je otpornost ispala 20 puta veća. Dakle, vaša otpornost je 2,5 miliona. Setite se da ako imate kratko spojene žice, imate 0,2 ohma, što je 200 miliohma. Dakle, negde skoro 100 puta više nego ono što vam treba. I to što vam treba je, kažem, parčenice žice koje sam crtao ovde. Dakle, nema potrebe da ga ponovo crtam, jedino što ću da uradim, malo ću da promenim struju. I kako biste napravili 2,5 milijona? 2,5 milijona biste napravili tako što biste uzeli parče žice. Onda uzmete i pustite struju ovde 20 ampera, 20 ampera. Onda zakačite mesto gde ćete da se lemite, da izdvajate dalje, da vodite dalje signal, dakle to je ova tačka ovde. I šta radite dalje? Dakle, taj minus. Merite osciloskopom i kad umerite 50 milivolti, tada ste završili posao. I onda se setih tog kolege koji je volao da grebe po žici sondom, vrhom od sonde, da bi to znači. Izvinjavam se, kažem, zbog ove zabune, ne znam, izgleda mi ove nedelje to prešlo u naviku, da sam umoran već od snimanja. I to je to, sad imamo tačne brojeve. E sad ono o čemu sam ja zapravo razmišljao i na kraju sam zaključio da vas prebacim na oktet malo kasnije, a to je sledeće pitanje. Imam samo 2,5 miliona. 2,5 miliona je otpornost na koju vi niste navikli. Dakle, to je otpornost koja nema kao otpornici. Dakle, to mora na neki način da se improvizuje, da se nešto pravi. Pogotovo ako pravite nešto što je serijska naprava. Dakle, nemate, imate neke precizne otpornike koji su malih otpornosti, ali za ove obično merenje ne. E sad, šta ćemo da uradimo sada? Sledeće pitanje je, a kad imamo ovako malu otpornost, koliko meni znači induktivnost? Jer može da se desi da pri malim otpornostima induktivnost, reaktansa koja potiče od induktivnosti, bude porediva sa ovom otpornošću. I to je ono čemu sam razmišljao. Dakle, ja kako imam situaciju? Imam ovako nešto. Ovo, i onda imam ovde RS. Dakle, ovo je RS, ovo je LS. Ok, to je to. I šta ću da pretpostavim? Pretpostavit ću da mi je RS, kao i u ovom slučaju, RS jednako 2.5 miliohma. A šta će da bude LS? LS ću da kažem da je znak pitanja. I mene interesuje koliko je to LS u slučaju da mi taj LS kompletno uništi signal. Šta znači da kompletno uništi signal? Da je omega puta LS, dakle reaktansa, jednaka isto ovome, 2.5 miliohma. Zašto? Zato što ja želim da pad napona na reaktansi bude mnogo manji nego pad napona na RS-u. Ali, ja sad kažem, nema veze, puštam maksimalno moguće da bude jednako, da budu jednaki, ja moram da spustim bar za red veličine, pa da vidim šta će da bude. Koliko je LS? Prvo pitanje je, a šta je ovo omega? To omega, ću da kažem da je omega S, dakle da je osnovna kružna frekvencija koja potiče od osnovne prekidačke frekvencije, što je jednako 2pi puta FS, odnosno da je omega jednako 2pi puta, koliko je FS, da stavimo 100 kHz, na primjer. Ok, i šta mene sad interesuje? Mene interesuje LS koji će da bude jednako. RS, dakle to je 2.5 milijona, kroz 2pi puta 100 kHz. Ok, što je jednako? Što je jednako? 2.5 mili, dakle 2.5 mili sa 100 kilo, je li tako?
puta 2pi, dakle to će još, ajde neka bude još puta 2pi, dole, puta 2pi, a sad da vidimo šta je s jedinicama, volt po amperu, ja sam ovde gore pisao jedinici i onda sam pogrešio čak i u jedinicama koliko sam mislio dalje šta će da bude ovde, dakle to je to, a kilohertz je 1 sa sekund, je li tako, što je jednako, da vidimo šta je, dakle da sredimo prve jedinice, volt po amperu, kroz 1 sa sekund je jednako volt sekund po amperu, što je jednako Henry. Dakle, ovo ovde će da bude Henry. Samo je ostalo da vidimo koliko Henry je. 2,5 mili sa 100 kilo sa 2pi. To je razlika između opštih brojeva koji trpe sve i posebnih brojeva koji ne trpe sve. Hajde vidimo ekran ponovo i da se prebacimo na Octave. Nadam se da nije počeo da štuca snimak. Evo, pun Octave, to je to. Ja sam ga već pokrenuo i što smo imali? Imali smo 2.5 mili, to je 2.5 e minus 3. Kroz. Kroz šta? Kroz 2pi, ajde da budu zagradi, 2 zvezdica pi, zvezdica 100, 100 kilo, 100 e 3, je li tako? Dakle, ovo je numerika. Bam. Ups. Koliko je to? Ali ovako, da vidimo koliko ima nula. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, pun. Dakle, ANS ću da pomnožim sa čime? Sa 1E9. Dakle, to će da bude u nanohendrijima. Dakle, imam približno 4 nanohendrija. Dakle, to je podatak koji sam ja već znao na pamet, ali sam hteo da vam ga izvedem. I evo sam da se ja vratim na pravu sliku. Evo ga. Znači, koliko je LS? LS maksimalno je 4 nanohendrija. Ups, ovo je užasno velik problem. Zašto je to užasno velik problem? Zato što je jako mala induktivnost. Vama će induktivnost žice da kompletno upropasti celu stvar sa merenjem struje na ovako jednostavnom primjeru. Pritom, vi ne želite da ceo 1% pustite na disipaciju otpornika. To je to. Što se vi da dobijete? Vi pretpostavite da vam je realna situacija ovako. Ovo neka bude vaša struja i ja. Ok? To je to. I ta struja i L u ustaljenom stanju izgleda ovako. Ovo će da bude spušteno dolo. Ovde će da bude vaša napor na otporniku, dakle VR. VR će da bude tu. Okay. Ovde je T, ovde je TS, ovde je 0, ovde je 0, ovde je TS, ovde je T. Ovo parče linije je čist višak. Evo ga. To je to. I sad vidimo. Struja i L neka bude duty ratio manje od 0,5, ovo ovde će biti I1, ovo će biti I0, ovo je I0. Ok? Ok? I vi očekujete da će VR da bude R puta IL, ako vi puštate struju kalorima kroz to. Dakle, evo ovako, ovde će biti R I1, a ovde će negde biti RS I1, RS I0. Evo ga duty ratio, evo ga. RS I0, idemo malo gore, pa idemo dole, pa idemo gore, pa idemo dole. Evo, to je to. Dakle, ovo očekujete crveno. Međutim, tu postoji problem. A problem je što je napon VR, ono što želite, RS puta IL plus LS puta DIL po DT. Ok. A koliko je DIL po DT? Setite se da vam je VL jednako LDIL po DT, pa vam je odatle DIL po DT jednako VL kroz L. Dakle, to je jednako RS puta IL, to je ono što želite da dobijete, plus ono što ne želite da dobijete, a to je LS kroz L puta VL. Znači, šta imate? Vi imate potpuno pogrešan napon. Vama će napon na otporniku da bude, u slučaju male induktivnosti, male parazitne induktivnosti, ovako. Dakle, ovo crveno je ono što ćete da dobijete na kraju. Dakle, ovako nešto će da izgleda vaš napon. On će da ima prekid kada prekidate u kolu i vi ne dobijate podatak o struji, nego dobijate kombinovano struju koja je pomnožena sa RS i LS kroz L, što je manje LS, to je bolja situacija, ali preskaliran je napon na kalemu. Ovo je ono što ne želite i ovo treba da izbacite napon. Kako to možete da izbacite napon? Tako što ćete da povećate RS.
a da zadržite, da držite mali LS. Međutim, ako povećate RS, šta će se desiti? Povećat će vam se gubici na šaltu. Onda imate neefikasan konverter. I vi ne želite da imate konverter u kojoj vam se usijava žica koja vam meri struju. Dakle, to je vrlo nepoželjna osobina. Da, prilike ovako bi skladao da zatvorim periodu napad. Dakle, šta je moj pojenta? Za primjene gde su vam niski izlazni naponi, gde su vam naponi niski, a struje velike, šant je vrlo nezgodan, iako izgleda jako lepo. Dakle, u opštim brojevima sve je izgledalo lepo, ja sam morao da pređem u posebne brojeve i onda sam se zamislio o nečem potpuno desetom, pa sam izveo 50 mV, a zapravo je 50 mA, a zapravo je 50 mV prvo napon, pa iz tog napona izračunamo otpornost koja je 2,5 mA, što vam je stotinjak puta manje nego kada spojite dve žice na ohmmetru, i onda posle kada sam hteo da vidim koliki red veličine mi treba parazitne induktivnosti, to je negde ispod nanohenrija. I to je veliki problem. Šta se radi u takvim situacijama? U takvim situacijama vi ne možete da koristite šant. I ono što se koristi, koristi se strujni transformator. Pauza za brisanje talo. Ok, nastavljamo, nadam se sada bez grešaka, pošto neće biti nikakvih računa koje moram da improvizujem na tabli i da razmišljam o 15 paralelnih stvari, da li mi je oktev aktivan ili mi je oktev nije aktivan. Dakle, jeste, brojevi su tačni, 4 nanohenrija, 2,5 ohma, 1 watt na otporniku, 20 ampera struje, dakle, prilično velik problem. Drugi metod merenja je strujni transformator. Ok, strujni transformator. Šta je strujni transformator? Pravi se drama oko toga. To vam je najobičniji transformator. Dakle, karakteristika elementa je ista. Međutim, obično se oni prave malo drugačije. Kod njih je jako važno da imaju precizno postavljen turns ratio i ovde se obično, ovde često bude jedan navojak i to se radi tako što imate, na primer, perlicu koju ja imam negde i onda provučete žicu za merenje struje. Ja imam jedan transformator koji sam koristio kao strujni, težak je po tri đavola. Evo ga. Dakle, to je to. Ovo je najobičniji transformator i to mrežni. A onda sam za merenje struje provukao ovu žicu. Dakle, jednom sam samo provukao i onda sam imao veliki turns ratio koji mi je bio potreban za to specifično merenje. Dakle, imam 1 prema N transformator. Ok? To je to. I sad kaže ovako. Šta ću da uradim? Ja ću s ovim transformatorom da ovde podignem napon, a ovde ću da imam mali napon. I na taj način ću da imam lagodnije merenje. Neću imati 50, setite se da vam je u prethodnom slučaju VR bilo 50 mV, da vam je otpornost bila 2.N je bilo 2.5 mOhma, a da vam je struja IR bila jednaka 20 ampera. Ok, dakle to samo da ne pobrkam opet nešto. Ne znam, kaže ovako, aha, baš, hop, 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 evo ga, ovdje ću ostavim nešto i to nešto će da se zove RB. To RB je burden resistor i šta će da se desi? Ovdje ću da imam plus minus napon senzora VS, a taj napon senzora će da bude. Ovdje mi je struja koju merim. Ovdje mi je struja koju merim koja je preskalirana. Dakle, ako ovdje je jedan navojak, dakle, neka ovo bude IX, dakle, u nedostatku pametnijeg imena, znači N i X, to izlazi iz tačke, a ovdje ulazi u tačku, znači minus I je jednako nuli, odakle I X jednako I kroz N. Dakle, I X je jednako ova struja I kroz N. Aha. A ovdje imam VS koji je jednako RB, burden resistor, puta I kroz N. Dakle, ja sam sada stavio da mi je struja smanjena ako je N nekakav veliki pozitivan broj. Dakle, na taj način mogu da biram vrednost RB koja je veća i s druge strane šta mogu da uradim, mogu da podignem napon. Zašto? Zato što mi se napon ovde je VS kroz N. Dakle, VS kroz N. To VS kroz N, napon na primaru, je jednako. Koliki je VS? Dakle, to je RB puta VS kroz N, samo sekund, to je RB puta I kroz N, puta 1 kroz N, što vam je jednako RB kroz N na kvadrat puta I. Je li tako? VS kroz N
Samo polako, samo polako. Vs kroz n, rb sa n na kvadrat puta i. Dobro, to je to, to je red. Zašto sam se zbunio sada? Zato što mi ovde napon neka bude vy. Taj vy je jednak vsn. Zašto mi on bio bitan? Zato što mi je vy kroz i jednako rb sa n na kvadrat i sve se slaže u skladu sa teorijom električnih kola. Mi smo preskalirali, preslikali smo rb na primar tako što smo ga podelili sa n na kvadrat. Hajde da pretpostavimo sledeći slučaj da se svedemo na konkretno. Dakle, opet sam ja razmišljao nekoliko koraka napred, pa sam smislio da n bude jednako 1000. Ako je n jednako 1000, ja hoću da mi je ovaj vs kroz n, dakle vs kroz n, jednak, koliko je bilo? 50 milivolti. Dakle, 50 milivolti. Dakle, ja opet trošim 1 vat na merenje struje. Ok? 1 vat, u konkretnom slučaju. Takođe, ova struja I neka bude jednaka 20 ampera. N je jednako 1000. Koliko je Vs? Dakle, Vs je jednako... Vs, to je napon na sekundaru, ups, on će očigledno da bude malo prejak. Zašto? Zato što će biti 50 milivolti puta 1000, što je jednako 50 volti. Ovo mi već previše za merenje. Gde bi bio optimum? Bio bi negde oko 1 volt. Dakle, sigurno nećemo da držimo 1000. S druge strane, koliki bi bio otvornik RB? Dakle, RB bi bio jednak 2.5 milioma puta šta? Puta n na kvadrat, to je 10 na treći, puta 10 na treći. Šta će da bude? Mili i ovo se skrati, i to bude 2.5 puta 10 na treći, 2.5 kiloohma. Kolika je struja na sekundaru? Ix bi bila jednaka, polazna struja je 20 ampera sa 1000, što je jednako 20 miliampera. 20 miliampera je već pristojna struja, sa njom možete vrlo lepo da radite. 2,5 kiloohma puta 20 miliampera da mi da 50 volti, to je malo previše. Šta ću da uradim? Kažem, to je dobro, 50 milivolti mi je puno. Ajde kažemo da je 1 volt, dakle onda će mi biti da je RB jednako 1 volt sa 20 miliampera, samo sekund. Sa 20 miliampera, što je jednako. E sad ja ono što ja ne volim da računam online, dakle 1000 milivolti sa 20 miliampera, upa, ovo je već nešto poznato, mili se skrati, što je jednako 50 ohma. Aha, dakle 50 ohma, vrlo standardan otpornik, 47 ohma ću da stavim za to, dakle vrlo je pristojno. Međutim, šta ja imam sada? Pogledajte, imam da mi je snaga, pošto ovo nedisipativan element, snaga na otporniku mi je jednaka. Koliko imam napona? Napona imam, koliko sam rekao, da hoću da imam 1 volt, pa sam odatle izračunao 50 ohma, puta struju, puta 20 miliampera, što mi je jednako 20 milivati. Sjetite se onog 1 vata koji je velika snaga, koju bacate na merenje struje, i uporedite sa 20 milivati. Dakle, razlika je ogromna, razlika vam je koliko nekih, 50 puta ili tako nešto, jeste 50 puta. Dakle, vi možete pomoću strujnog transformatora da smanjite energetsku cenu merenja struje. I strujni transformatori se jako puno koriste u elektroprivredi, čak se oni i overavaju, dakle da imaju prenosni odnos takav kakav treba da bude i ostale parametre, za merenje snage. I oni su vrlo precizni za to. Međutim, šta je problem? Problem je što ovo košta, i problem je što sam ja ovde sve pisao kao da su DC veličine, a ovo je transformator koji ne postoji, idealni transformator. Idealni transformator ne možete da kupite kao strujni transformator, već on ima uz sebe i magnetizacijonu induktivnost L. Ta magnetizacijona induktivnost će nam uništiti mogućnost merenja jednosmerne struje. Ali to će da bude tema na sledećem času. Ja se izvinjavam zbog greške negde u polas u računu koju sam napravio, srećom popravljene. To se događa i Volteru Levinu na njegovim predavanjima, ako pogledate na MIT Open Courseware-u. Inače, sutra je 20 godina kako je MIT Open Courseware napravljen.
Drugo, događalo se Gilbertu Strangu prema tome gde ima red i meni da se nekad desi, da pogrešim nešto u računu. Ja inače ne volim da računam ovako na tablu. Ok, to je to, nastavak na sledećem času.